Ćao prijatelji, dobrodošli u novoj epizodi Kupujemo igru. Da li nismo kupili igru, ja mislim da je to 30 epizoda, nisam siguran. Uglavnom, slali ste mi puno ovih, ja sorry ako čujete ovu pozadini da smanjim. Gledam kako ispao koji prezent, imamo 5, uskoro ću izaći, mislim da ću od ponedeljka sljedeće nedelje, danas je Tuesday, danas je utorak, znači u ponedeljak sljedeće nedelje, ovaj klip će valjda sutra, preko sutra izaći, danas je 18. avgust, kupit ćemo neke igre koje ste mi vi slali, ove popuste, znate da... bit će opet giveaway za donatore. Puno vas me pitate, pa šta da doniram, ono, koliko moram da doniram da bi učestvao. Pa to vama predostaje, prijatelji. Koliko vi donirate, toliko donirate. Puno ljudi su donirali nevjerojatno puno stvari, ono, vredne, brate. I, bit će opet neki giveaway za donator. Nisam ovih dana imao vremena, puno sam radio, sad sam na odmoru, jedno, dve nedelje. 19 dana otprilike i mogu ono malo da se zezam i tako i napriču opet neki giveaway, znači svi vi što ste nedavno donirali, to jeste Aleksa, Srb, Baron Srb, Bojan, ne, Bojović 3, Činčilo 34, Doma Biceps, Elmino YouTube, Los Marcones, Mali Petak, ovaj Patak, Petak, Nikola Cvele 55, Nix Voj, Road to LM, LAM, Some Guy, Smoking Beacon, ali Bacon, Stiletto i Vuxo, znači vi automatski učestvujete u giveaway. Za donatore. Znači nisam sada pravio davno, ali napravit ću opet neki giveaway za donatore, to će biti opet nešto specijalno. Ako želite nešto donirate, imat ćete link u opisu klipu, u deskripciji i tu možete da donirate. Ali danas ćemo kupiti nekoliko igre. Slali ste opet puno ovih, mnogo su propali, ali nisam imao pare na Steamu, pa su toliko ono puno propali, ali sad ćete vidimo koje igre imamo. Ovdje 50% Zombie Run. Većinom kupim igre koje imaju trading karte. Znači Zombie Run, ja sad opet internet, ja brate, uploadem i ne radi mi internet. Ovo više ne radi, ne znam zašto ovaj net balancer uopšte ne smanji upload brzinu, jako ga ja smanjim, on neće, smanjim sam ga na 70, on brate fura ono maksimum sa 90, ne znam zašto neću da ga smanji. Ova igra, jao brate, malo reviewa ima, nema trading karte, igra je verovatno ono što znam, nije baš nešto zanimljivo, a i puno loših, mislim ono puno, dobila 5 negativnih i 6, ne 6 negativnih i 5 pozitivnih, znači ne bih rekao da ću ovo da uzmem, ovo možemo da zatvoramo, da vidimo dalje što imamo, još ova igra, ove 3 sam kupio, odnosno u korpi su, Out There Somewhere, čekaj malo, pa to je bilo na popustu pre neki mesec, pa da imam ja to i za 5 evra, a koliko je popust, 90, znači za 1 euro, brate, ili manje, ja sam nju platio 19 centi, valjda, tako da ono, nema veze, odabrao sam ovdje par igre koje ću da kupim, to je Shipwreck, to je Battlelore Command i Tiny Bank Story, znači sve ukupno za 5,69 evra, šparam ono 6,28 evra, tamo imam 30 evra na akauntu, da vidite koje su to igre, znači ovo je taj Shipwreck, ona ima 91 review, ono pozitivno, veoma pozitivno, ima solo kampanja, ima achievemente, možeš igrati sa gamepadom i ima trading karte. Jeste neka indie igra, to vjerojatno nikad neću da završim, ali planirao sam da napravim neki novi žanr na kanalu, kao na primjer top 5 igara ili filmova i gemologija ili igrologija ili igrocipedija ili tako nešto ću da napravim, neki žanr i ono, možda ću da predstavljam ovdje te indie igre, nisam ja siguran. Uglavnom, to je ta prva igra. Druga igra je Battlelore Command, ona je 4 evra s popustom malo manje, isto ima trailer, ima solo kampanje, ima MP, ima achievement i trading karte. Mislim da je ovo dosta zanimljivo, 29 pozitivnih review, ne znam, nisam nikad igrao ovu igru, ali to je kao neki šah, ono, Brettspiel, to je kao neka vrsta šah, ono, strategija,
Znači, to je ova igra i imamo te Tiny Bank Story. To bi trebalo baš od dobre igre biti, to je kao neka slagalica, neke puzzle. Point and click, indie. Ali ima samo kampanju, nema ni karte, ni ništa. Ali pretpostavljam da je dosta zanimljivo, jel 1300 pozitivnih review-a ima. Da vidimo tačno koliko ima. 1225 pozitivnih i negativnih 122. Znači igra bi trebala biti ono dobra. Kao što sam rekao, napričao nekada taj novi žanr. Ne znam ja kako ću da napravim to kad budem imao malo više vremena i malo više volje. Znači sve ukupno 5,69 €. Veoma uskoro izlazi Tomb Raider novi 2015. Taman renderam Tomb Raider 2013. Znači možete očekivati na kanalu da će biti Tomb Raider Rođeni Survivor 2013. A nas da ćete to gledati, prijatelji, pišite u komentarima šta mislite o ovim projektu. Brzo ćemo završiti tu igru, za dve nedelje je gotovo, neće biti toliko puno klipova, možda tri nedelje. Dead Space 3 smo završili skoro, Batman Arkham Knight smo završili, uploadujem i Resident Evil 5, znači puno horora ovog meseca, ono će da bude langšan i kanalu. Okej, cool, tamo gledam ovdje klip, vidim kako je ispalo, dole sve u redu, jer sam snimio 60 fps-a sa maksimalnim postavkama, renderskim postavkama, klipovi imaju ono po 5-6 GB, sad ću vam pokažem, i dok se to uploade, znači ono, brate, stvarno nije lako da uploadeš 5 GB, gde si sada? Da li... Halo? Da, GTA 5, isto ćemo nastaviti, počet sam da, ono, nastavio sam, znači vidite, 4,8, 4 GB, 3, 4,8, 5 GB, 5,4, znači, dosta, veliki klipovi. Ali okej, kako god, nije tako opasno. A, ovo ću uzeti za sebe. Ovako, nadam se da će on da otvori to, pošto uploadujem i neću uvijek da mi otvara stranice kako treba. Znači, još jednom za donatore koji ste donirali i ovaj i prošli mesec, znači, vi automatski učestvujete u giveaway za donatore, ali prvo će biti giveaway za sve, ne znam još šta će biti, pošto nismo još proslavili 10.000 subova, mislim da napravim neki specijalni klip, ono nešto kuvanje, kao neke šnica da pravim ili tako nešto, ali pošto nisam sam, brate, u kući, ono, malo mi je glupo, brate, ono, kad me neko gleda da se ja snimam, ono, dok pravim šnica ili tako, a i nemam kameru, moram da držim telefon. Beda, brate, šta ćeš, šaljite neku kameru, prijatelji. Tako da ne bih hteo to da snimam sada dok je neko tu kod mene. Gde mi je Audacity ovo snima, ok, nice. Znači 5,70 €, cool stvar. 3 igre za 5,69 € nije toliko loše. Nadam se da su cool igre, kupit ću ih, nisu toliko skupe. Ako imate neke popuste, prijatelji, koje vam ne trebaju ili nemate mogućnosti da ih kupite, obavezno ih šaljite. Jer i ako šaljite popuste, cenite se ili računate se kao donatori. I možete onda naravno da učestvite u nagradne igre za donatore. Znači, kao što sam rekao, pitali ste me puno vas, pa šta da ti doniram, ono, koliko je dovoljno. Pa to, ono, vama predostaje, prijatelji. Neko mi je poslao 50 ovih popusta, neko mi je poslao, brate, M4, A4, Dragon King, brate, Factory New, neko mi je poslao 7 evra, 10 evra, neko mi je poslao 10 centi, 5 centi, jednu kutiju. Razumete, to vama predostaje koliko vi želite da donirate za giveaway za donatore. Odavno nije bio neki, dobro, ajde neko i ovo, neću da napravim channel update odmah, jer ne mogu da pravim channel update kad smo kupili igru. Biće klip, ono, channel update, pa tu ćemo malo pričati od kanalu i tako to, što će u budućnosti biti i tako to s kanalom. Okej, da, biće, znači, giveaway uskoro, sad ću da lupa malo glavo o tome šta bi mogo da napravim koji giveaway. I koji specijal bih mogao da napravim za 10.000 subova. I onda kad je bilo 5.000 subova nisam odmah pravio specijal, nego ono, čekao sam. Vjerojatno ću i ovaj put tako ispasti da ću malo čekati dok ono, imam volje da snijam neki specijal. I nisam ni siguran šta da napravim, šta da snijam. Ili da napravim jednostavno neki giveaway, malo nešto jače i ono, vidjet ću. Ok, kako god, prijatelji, nadam se da ste uživali. Imamo...
napreću opet badgeve, imam opet 7, 8, 9, oko 10 badgeva koji možemo da otvaramo, nažalost se ne vide, a ipak se vide slike, ok, znači imam puno badgeva da ih otvaramo, to ću sad da snimam, ponovno svaki dan ćemo izbaciti opet po jednom epizodu, otvaramo Steam badge, i tako ja bih rekao to je to, nadam se da ste uživali, ako jeste ostane neki like, pišite nešto lepo u komentarima, vidimo se naravno opet u nekoj sledećoj epizodi, a do tada ostanite na našem kanalu, vidimo se i čao!